Lepa pauza je, pa rješavam križaljku. Prolazi li tu i drug šef, pa nije niš reka. On već 15 godina nije drug šef, a ti to još nisi uspio registrirati. Gnjave nas s ovom informatikom. Križaljke su 100 puta korisnije. Evo, molim te, pogledaj ovo, što sve tu nema. Evo, konj u narodnoj pjesmi. Ajde, ko bi to mogao znati ako ne čita narodne pjesme? Ponekad je korisno znati da je konj u narodnoj pjesmi at. At, ko je at? Kakav at? Meni tu ispada šarac. Šarac. Šarac je konj Kraljevića Marka. A te Kraljević nije bil slikar? Ne, radio je u katastru. A pogledaj ovo, glavni grad Finske. Helsinki? Helsinki? Nije Helsinki, nego Helsinki. Ovo ti je marka harmonike Hohner, a ne Hofner. Bilo bi ti pametnije da malo vježbaš kompjuter. Jer tečaj informatike morat će svi položiti. Ali vidiš, ta informatika zbilja nije za mene. Ja sam ti se zabunio pa sam na tečaj išao utorkom, a ne sredom kak je trebalo. I onda se pokazalo da je to tečaj iz avio modelarstva. Ali dobro, naučio sam neke lepe stvari o aerodinamici, pa onda formule iz uzgona. Ako proliješ taj čaj po kompjuteru, onda se stvarno možeš vratiti avio modelarstvu. Kad ideš u penziju? Ispit polažem 25. a u mirovinu idem 1. Dakle, ta ćeš znanja moći primjenjivati punih 5 dana, jel? Da, 6. 6. Ovaj mjesec ima 31 dan. A moram položiti taj ispit. Inače mi ostaje stari koeficijent. Ne? A to mi je onda 16 kuna manje na mirovinu godišnje, to iznosi 172 kune. Onda pomnoži sa brojem godina, pa vidi. Da, ako bubneš na ispit, onda ti je najpametnije da odeš u penziju 31. i odmah umreš, 1. ujutru. Da, s matematičke strane gledano. Ali izračunao sam ja i tvoj koeficijent, jer ni ti nisi položio. Vidiš, ako ti bubneš, to ti je onda 4,8 puta 127,2. Množimo, dobijemo nakon toga 13,9. Odbijemo onih 4,8. Imamo 23 radna dana mjesečno, uključujući naravno tu. Sva sreća da sam pronašla garanciju. Lijepo piše da će se svaki kvar koji nije nastao mehaničkim oštećenjem ili višom silom otkloniti za 15 dana. Gospon serviser, nadam se da ćete vi biti malo brži, ha? To je istina, ali piše da je garancija istekla 22.11.95. A jedino što se ovdje da popravite kontrolna lampica. Ostalo možete baciti u glomazni otpad. Što ću sad s piletom, gospodin serviser? Pa pustite ga nek živi i pojedite nešto hladno. U ovoj nesretnoj kući se svaki čas nešto pokvari, ko da smo ukleti. I Leopold se opet pokvario, a tek smo ga nabavili. Šta, nije vam ni on pod garanciju. A jadan, sigurno mu ne odgovara zrak, ha? Jer mu ne odgovara deterđent. Uletio je Bibi u veš mašinu da nije ni skužila. Evo, sad ću ja ispast kriva. Pa nije se valjda veš mašina pokvarila? E, pa to vam ja znam popravit. Gdje je? Ma, slušajte, recite tati da izvoli kupit novi štednjak. Lijepo na karticu na 24 rate. Ja bi ga kupila, kao što znate, sutra idem u toplice. A dok se ti ne vratiš, mi ćemo jest sendviče sa parizerom. Opće je poznato da stari obožava kupovat na 24 rate. Uhvati ga onako kad je dobre volje. Ma daj, mama, zadnji put je bio dobre volje kad smo mi svi skupo odlišli na more, a on je ostao doma sam jer je strgao ruku. Daj, sad pretjeruješ. Banditi iz pošte ukinuli su pisma i razglednice i prešli isključivo na nošenje računa. Ja ne znam dokle ću plaćat sve te vaše sulude troškove. Rintam ko konj, dok se vi izležavate. Svi, uključujući i ovu pernatu ljenčinu.
Ne bismo htjeli da ovakav trud... Šta je to? Ode mašina. Pustili satnicu, znate, a mi ćemo vas na to da kako u našem programu još podsjetiti. Ja, Marko, tebe ne razumijem. Zašto sad ne jedeš? Ja, Ružo, tebe ne razumijem. Ti tako mirno kažeš da ideš u te toplice... Čekaj malo. Rekla sam ti prije 3 mjeseca. Rekla si, ali sam zaboravio. A znaš zašto sam zaboravio? Zato što to uopće ne treba. Ako su nekom potrebne toplice, potrebne su meni. Ja rintam ko konj, ja imam materom, ja se kočim od lumbaga. Pardon, ako su nekom potrebne toplice, potrebne su meni. Ja sam ovdje najbolesniji, samo vi to ne želite vidjeti, jer sam ja kao mlad. Ti nisi mlad. Po nekim kriterijima trebao si otići od kuće još prije 17 godina. I nisi ni bolestan. Bolestan sam. Jel mi prošli tjedan izašao neflek na potkoljenici? I to displastičan. Ako nisi znao tako, počinje i melanom i sarkom. Dobro, to je sad privremeno otišlo s pranjem, ali ko zna kad ćeš opet to buknut? Ti si zadnji put imao melanom, onda kad si stare čistio više za štrudu. Ružo, kako ne razumiješ? Ti odlaziš u toplice baš kad ja polažem informatiku. Šta hoćeš? Da se brinem za čitavu kuću? I da još usput položim sve te jebene ispite na kompjutoru. Ma ne, sad si to opće upisivo. Šta sam upisivo? Upisivo sam zato što se katastar modernizira, što je došla nova okružnica. Ko ne položi, može se pakirati u penziju. A penzija će mi biti tolika da neće biti dosta ni za Leopolda. On se već i sam snašao. Pa idem na 2 tjedna. A imamo 3 punoljetne djece koja se mogu brinuti o svemu. Nadprosječno punoljetne, Ružo, nadprosječno! Ja se ne budem baš mogu brinuti o svemu, ja imam puno za učit za ovaj kviz. To ima posao, mora se učit dan i noć, to je gore nego ova tvoja informatika. Kakav kviz? Geni i idioti. Geni i idioti. Ružo, zar se taj kviz ne zove kreteni i idioti? Osim toga mislim da puno više ločeš pivo nego se baviš tim kvizom. To je drugo, to je zbog nagradne igre Kajzerkvele koji daju skuter svakom onom ko pronađe u čepu od pive sliku skutera. Pa koliko si dobio? Mislim, prema onom koliko si poloko. Ja bi bila odlična za taj kviz. Sjećate se kako su još u gimnaziji hvalili moju univerzalnost. Još kad se to spoji sa znanjem s raznih fakulteta... O je, da, ti da odeš, to bi stvarno bilo fascinantno. Samo ti mene zezaj. Ali ja posjedujem zapanjujuće znanje. Istina je samo da se koji put ne mogu sjetiti. Točno sam znala da će ovako biti. Pa sam vam lijepo unajmila kućnu pomoćnicu. Ženska je super, poštena je, dobro kuha, uredna, sve 5. A odakle je genijalka? Iz Cugrovca. Iz Cugrovca? Pa to si tako rekla ko da je u najmanju ruku iz Pariza. Tebi nikad ništa ne valja. Pa naravno da mi ne valja. I šta će mi kućna pomoćnica? Znaš da ne volim da mi se netko mota po kući, da mi staje po prstima i svuda zabada nos? Mene nema. Dobro kuha. U odnosu na ovo svatko dobro kuha. Da vas upoznam. Ovo je Kristal. Dobar dan. Dobar dan. Kristal. Je, to mamika je jako rada gledala onu seriju Dinastiju, pak mi je tak dala ime, ne? A poslije da su joj svi pozabili, onda me Japek zval Kristinka po onom u češkom hitu, a sad me pod zadnje svi zoveju Kristina. A po čem to? A to pa po onoj knjigi od Stephena Kinga, kada je pri nas VF Cugrovcu momentalne jako veliki hit. Svi u radi čitaju i tak. Ali vozački mi dalje piše Crystal. Imaš vozački? Ja pa nek. A kdo bi v Cugrovcu onda vozil vatrogasnu cisternu? Čuj, Berti, stari mi ide na nekakav tečaj iz informatike, pa mora vježbati. Možeš kako pomoć? Momentalno ne. Sinoć mi je otišao zadnji šlang trim za razvijanje trbušnih i leđnih mišića. Ali imam onaj 50 leđnih masažera. Krešimir. Pa taj smo posao zajedno popljugali, ja ih imam doma 40 komada. Stari, mora vježbati informatiku. Treba mi nekakav polovan PC ili laptop. A laptop, šta ne kažeš odmah? Laptop. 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 Sinoć mi je otišao zadnji. Pic, pic. Novi. Najnoviji, ispod Čekića. Jedino mu ne radi slovo R i Z i malo fercera kad pricneš enter. Ali sutra mi dolazi zadnji krik od laptopa. Daj mi ga jeftino hohnjicu, nešto pili drva. A što će pilar u kompjuter, molim te? A bolje pitaj zašto mu više ne treba. Dobro, zašto mu više ne treba?
Zato jer si je prošli tijan otpilio tri prsta. Ma rekao sam ti ja, taj kompjuter to je goli kurac. To ti je šrajb mašina plus televizor. Daj ti nam rađe nešto da popijem. Pa imam ja pive, još su hladne. Daj mi onaj... Jebeš mi sve ako si mi jasan. Pa ti znaš da momentalno ima 7 ili 8 bezalkoholnih pića na čijim je čepovima nekakva igra. A ti si se zbog skutera krenuo ubit pivo. Pa ti da je prema tebi abstinent. Nisam ja nikakav abstinent, je li tako dugo? Jesi vidio s kim ti sekam, Oti? Dudo, ak bi ja našao taj čep, bi ti kupio skuter od mene za pol cijene? Vi za pol cijene čepa. Čuvaj mi taj laptop. Dođe poslije. Laptop. Laptop. Dođe poslije. Šta ću s ovom pivom? Ja ću je pospremiti. Biba, znaš ti kako se on zove? Zaboravila sam, zašto? Ne znaš ništa njemu. Ne, otkud bi znala, zašto? Znaš ti ko je to? Ne, zašto? Ajde mu kupit nešto za jest doma, nema ručka. Zašto nema? Stari se hoće riješiti kućne pomoćice, pa je rekao da spremi ručak na onoj peći koja je u komi, ajmo. Ja sam zazarere. O, gospod Market, ste došli, gledajte. Pa to vam ja u životu nisam vidjela. Prvo vam je otišel reostat, onda su vam drugo bili konektori v kuršlusu, onda termostat je bil naštelan i naopak. I ja ne znam, morala sam zmeniti dva otpornika od 20 toma, to je koštao 18 kuni i tak sam vas hitila v troška. Se ne srdite, valjda, ha? Ja ne znam, ne znam kaj ti fabriki mislio, pa pogledajte kolike je apfala ostalo. Adela i bez toga. I kolike bom toga morala hititi. Dajte HTV za stol, dajte. Napravila sam malo ANG Martesa, da si nekaj prigriznete predi nek zgotovimo beda. Dajte, gospodu, dajte. Pa ja u životu nisam vidio ovoliko... ANG Martesa. A 120 filanih papriki, ha? Po receptu Tece Anđeleka je pobedila na festivalu Čipke Hrvatskoga Zagorja. Čipke Hrvatskoga Zagorja? Kakve to veze ima? Ja pa čujte, pa nisu on ti festivali kak negda, ne? To vam je sad kakvi v gradu velite multidisciplinarno, ne? Tak da vam lanjskoga leta uopće ni bilo čipki, nek se sam su se takmičili v jedenju štrukli bez ruk. Ček. Bez ruk, da. E, Bog, kaj tako fino mriši? Napravila Kristina 120 punjenih paprika odjednom. Kaj, nemo to malo previše. Kaj bi bilo preveć, pa tolike moj ja pa sam pojel na sajmu v Desiniću i dobili okladu. Šta je dobio? Okladu je dobil 100 marki, a posle je dobili infarkta na hercu i dobro su ga zvraćili v Krapinskim toplicama, ali su ga spuksali prije vremena jer je stalno dolazio na terapiju na švasanju. Ej, daj to stajte meni malo. Znači to pametno. Pojela si 8 komada. Pa šta? I onako ću krepat od te informatike i ispita. Po mom je humanije da u tom trenu ne budem gladan. Evo, donesla sam gajbu pive. Vas morci smeta, sve su otprte. Pa znala sam da iščete onoga skutera na Štoplinu, ne? A prvo nisam znala da je iz unutrašnje strane, mislila sam da je iz vanjske. Onda sam došla u market i kad sam skužila počela sam otpirati jenu po jenu. Sve dok nije došao poslovođa i pitala me da koju to vražju mater delam, prostak, ne? Evo, ali skutera niti jednoga, ne? Niš. Ajde, bujem put. Na Piper Size jehaču imamo zadane veličine stranica koje jednostavno izaberemo kliktanjem na ponuđene veličine. Na Piper Size jehaču imamo izabrane stranice
veličine stranica. Čuj, jel možeš me pustiti da nešto napravim na PowerPointu? Joj, sorry stari, znam da su gabali, pa viš da sam ja, moram završiti ovu korak koračić novu epizodu ili će mi ukinuti emisiju. Čuj, to ti je veliki gubitak za mene. Da, za tebe bio gubitak, ali dobitak za publiku i čovječanstvo uopće. Kaj? Ništa. Gospod gazda, trebate morati kompjutera. Ha? Ja vam... Možeš posuditi pola sata kompjuter samo da nešto... Stari, nema me zajebavati, vidiš da se spreman za kviz. Znaš ti koliko ja glavnih gradova moram naučiti? Jel imaš ti pojma uopće iz kojih se sve država vidi Južni križ? Znaš koliko ima kriptodepresije u Aziji? Znaš koji je najviši vrh Islanda, koji najniži? Znaš gdje su meksički plutajući vrtovi? U Meksiku. Tata! Tata! A nabavio sam ti polovni kompić kod Bertija, zafrtaj cijene, dobit ćeš ga za dan, dva. Gospod gazda, štela sam vam reći, ak zbiljam, trebate ja, kompjutera. Ja, nevjerojatno, oni su si sami kupili te kompjutore, ali pravno gledajući, ne mogu tek tako trošiti moju struju. Ma dajte, štela sam vam reći da... Kristina, što ti nemaš nekog pametnijeg posla, o kom ćeš mislit? Recimo, 150 nedli sa šljivama. A kaj vam s marelicama nisu bolše? Šta si ono htjela reći? A ništa. No dobro, štela sam reći da sam ja zajela svojega notebooka sobom pa da vam ga moram posuditi ako vam se baš dela PowerPointa. Čuj, Kristina, daj molim te, donesi mi bateriju tamo u kuhinji na kredencu. Ne mogu sići. Je, kak ne bi, ve po kmici. Joj, meni. Joj, gospod gazda, oprostite mi, ja sam vam pozabila reći da sam friško zglancala podaje i da vam je vezda bilo fejst sklisko. Momentalno imam ovaj. Piše da je Pentium Soma i Pol s 256 rama. Jebe mi se koliko imam, moram staru nabaviti mašinu i bok. Slušaj, ako ti je zbilja za starog, onda obriši disk, jer je Hoknjes perverznjak koji si je nasnimio Pornića. Ne biti stari... Kakvi Pornić? U Divik su, dida. U Divik su, jer sad znaš kakvi. Čekaj, 10 vura Pornića u toj aktašni, pa kaj to stane? Sad ćeš vidjeti. Čuj, ja bi to kupio, za istrač. Pa šta ćeš ti s tim? I otkud ti lova? Dobili sam otpremninu, jak nije preko Soma i Pol, koliko si rekao? Nije, ali šta ćeš s tim? Pa ne daju ti valjda otpremninu da je odmah spizdiš na gluposti. Jota, kad ja hoću nešto kupiti, onda je to glupo. Mislim, a kad Dudo nešto kupuje, onda je to kak ti u redu, jel? Dida, Dudi treba za starog. On bi Porniće zbriso. Zbriso Porniće? E viš, baš to je glupo. Da daj mu, kad mu je tak stalo, meni budeš nabavio drugi. Evo viš da i Dudo kuri. Samo daš mi ga za Soma, jer su ti Pornići crno-bijeli. Dida, nisu Pornići crno-bijeli, nego si ti daltonist. Verti. Nisam ja nikakav daltonist. Je li tako, Dudo? Kad jesi? Sutra ti dofuram lovo. Ako ti dođe iz dupeta u glavu pa se opametiš, donesi ga čim prije natrag. Daš jedan dupli. Stiže. Nekakav idiot Stelki. Naloče se pa izdaje svašta. Vele da radi na kvizovima, dok ga jednom ne nabiju nogom u dupu. A jak izle nešto interesantno, svakak mi javi. A šta ima biti interesantno u kvizu? Svašta. Svašta. Dida. Šta je, Dida? Opet si se zajebo na semaforu i krenuo na crveno. Daj, šuti, evo te, naletili sam na neku leteću. Kuhani su na bicikli od 100-150 kila. Imala je pod miškom neka kada je ličila na teleću plečku. Pizdila me s tim pre glave, hitila trotoar, rekla pardonček i otišla. I šta, sad si došao po prvu pomoć? Ma ne, nego sam se sjetil da si rekao da ti mogu vratiti ovaj loptapak, sa predomislim. Evo, predomislio sam se. Već tri dana jašem ja z Varaždina,
već tri dana jašem ja zvoroždina. Otpala je mome konju potkova, otpala je mome... Jaj, gospod Market, taman ste došli dok je vruće. Šta je to? Ja pa kaj bi bilo, teleća plečka, ha? Se mam vidi. Gospod Marjan mi je rekel neki u mam zemljem cijelu jer da je friška. Ja sam rekla da budete se vi morti srdili zato kaj ste fejš parnji, on je rekel nika je zato, mi smo si prijatelji, on mene sve posluša, samo rečite da sam ja rekel i da je kaj tu je, ne? Da, da, ne? Dobro je da ti nije uvalio volovsku polovicu. Ma vrag vam vola, pa to je terde kaj John. Niš bumo pojeli komad dva pa bumo mam prešli na deserta, ne? Deserta? Dobro, pa kaj mi niste rekli da napravim 150 knedlinov od sliv. Najte mi sad reći da bi rajše jeli s marelicami. Tak. Joha! Kamo ćeš? Ja pa gospod Dudo je rekel kaj bi obedovali dnevnom u boravku, zato kaj vam je nabavil kompjutera. Pa ma malo spreslavili. Pa dajte hote v njegovu sobu, budete vidli kak bu vas presenetil. Siguran da je polovan. Ma daj stari, kaj ti viš da je ko ispod čekića. A gleda ovo. Optički miš. Nema žice, ne? Obed! Ote, ajda, ide me za stol. Kajpo vam je to? Pa to vam ja popravim dok velite. Einstvaj. Da, to se proizvodi kod vas u Cugrovcu. Joj, gospod gazda, znate kaj, vas je vreme skroz pregazilo. Pa kaj vi mislite da se mi na selu još na vek peljamo s kombajnom v kruk i da se grijemo pri ognju od konjskoga dreka, a na večer da čihamo perje i lužđimo kuruzu? Dajte, pa moji vam doma imaju satelitsko, a ja pa se furt spomina na mobitel, če si ga ne pozabiv krčmi. E, gospod gazda, znate vi kaj je to MP3 player? Vište, to vam moj deda furt posluša, makar nikaj ne čuje. No, ajda. Ide me. Je, pozabila sam reći, gospod gazda, zvala je gospođa supruga i rekla je da joj se sikak javite, jer ju je jako strah, a ste morti hmerli, jer se nike ne javljate. Zašto nisam zvao? Pa nisam te zvao zato što znam da je sve u redu. Nisi otišla u konclogor, otišla si u toplice, bogati. Pa znam, točno, znam, i tamo se umire, ali u tom slučaju bilo bi suvišno da te zovem, jer se i onako ne bi mogla javiti. A slušaj, kućna pomoćnica, ko kućna pomoćnica. Kuha malo i posno. Da, jedva čekam da se vratiš, znaš, ona tvoja salata od radića, pa onda oslić s ničim. Šta sam danas jeo? E, evo ovako, samo malo. Dakle, kilo i po teletine, pola kile grah salate s bučinim uljem, onda... 18 knedli sa šljivama, 9 gastala i jedno pakiranje soda bikarbone. Eto. Pa šta je sad? Ruž, pa naravno da se zezam. Pa šta ti je? Pa šta si u tim toplicama izgubila smisao za humor, bogati? Drugi najveći grad Kenije je Mombasa s 450.000 stanovnika. Mombasa je trgovačka luka na istočnoafričkoj obali i preko nje se odvija gotovo cjelokupan... Koje mi uho zvoni? Grad ima Molim. Aeriju, međunarodnu zračnu luku i rezidenciju... Aha, evo ček sam malo da se makne. ...brojnim hotelima. Perzijski i arapski trgovci utemeljili su Mombasu u 8. stoljeću, a u 13. je postala važna luka iz koje su se izvozili slonovača, zlato, drvo za građu i... Dobra, ebok. Berti mi je javio neke dosta važne stvari. Izgleda da će ovaj kviz biti fina za Afrikancija. Super. Daš mi mobitel. Moram nazvat, znaš već koga. Pa imaš svoj? Ili si ga opet izgubila? Nisam. Pronađeni. Gdje ti je? U uredu za izgubljene stvari. Ovo je priča o najdražoj. O onoj koja me nikad nije iznevjerila. Biba, Biba! Odi onaj tvoje na telki. Šta je sad? Bibi dečko. Se rekao da mi se ne mutaju nikakvi dečki ni cure po kući kad spavam. I odmaram. Jezus Kristoš, pa kaj gospodična Biba hoda s gopcom. Da.
I ona jedina nema pojma ko je on u cijeloj državi. Ma ne. Ja, tak meni feši, tak mi je šekse, juš. Mislim, ja nekako nemam sreće s dečkima. Uglavnom, ja njih ostavim. Ako ja njih ne ostavim, onda oni ostave mene. A ako nije ni jedno ni drugo, onda se ustanovi da su oženjeni. Joj, daj, naj. A kak je to kod vas tamo u Cugrovcu na selu? Ja čuj, to ti se prina skroz spremenilo i izmoderniziralo, znaš. To ti već nikak negdje, znaš, već ti nije važno kolike ti japa ima grunta, kolike ti krava davle mlijeka, je li imate švedskoga ili ruskoga traktora, kakšni buš zamuž donesla, sad ti se više cenuju, kak da rečem, onak duhovne lepote. Kakšnoga skutera imaš, kolike imaš devizi na banki, je li imaš hižu na morju, ka ja znam, tak. A? Ovo ti je moj najfriški. Malo je sramežljiv. Ne? On još ni ne zna da mi zapravo hodamo. Što ti se čini? Pa će jako ti je slatki, kaj bobon. A daj mi reci šta da ja zapravo napravim. Mislim, kako da mu pokažem da mi je stalo, ali da on ne shvati da je meni stalo? Lijepa ga trebaš pozvati doma na večeriju. Znaš, to ti na vek pali, saki ti se rad zabadav na je. A on ti baš nekak izgledi kaj da ti se slabo hrani. I onda lijepe, ja bom skuhala tolike toga da bi ti se zrušilo od kalorije. I to ti je dobro, znaš, prvo si na svojemu terenu, a drugo bude vidjel da ti nisa jeno. Ja sam na terenu od staroga, on to neće dati. Ne, ne, on ne voli da se moji dečki motaju po kućima. Ne voli on da se bilo ko mota po kući. Ma daj. Trpio samo Gigu Polanšeka što je radio na sudu za prekršaje, pa mu bacio u zastaru 3 prespore vožnje i 2 kriva parkiranja. Daj. Da. Niš sebom ti ja starim zrihtala, seti bu to moja briga, ti buš si sam sedela, sam buš sebe dasto smijala i tak nakon njeno pol vure reći ovomu svojemu da te nekak fejst podsjeća na onoga gupca kaj je papevlja na televiziji. Joj, našla si. Bateriju, pa već sam mislila da mi je nekam zginula. Gdje je šećer? Koji su ovo? A pripravnici. To su oni koji nas budu isti čas zamenili čim mi padnemo na ispitu iz informatike. Susjed, upravo sam vam dopremio dojka što ga je vaša simpatična bedinerica naručila. Krasan je, bit će hrustav i ugodno masan. Se gospođa javlja? Meni se moja javila razglednicom iz Toplica u Bad Homburgu. Najveći grad Nigra je Niamey, najveći grad Čada je Ndjamena. Ne znam, s Čerlenom bom izgledala kak Snjeguljica. Najveći grad... Ste ga čuli kak se vučio u Afriki? Ne, Abuja. Senegal, Dakar. Već zna o Afriki više nek on Mendela kada je cijeli život proveo u zatvoru. Znate, one Berti mu je javil da bu na kvizu pitali za najvekše afričke gradove. I to je vredu si, ja mislim, ali kajak ne ju pitali za prve najvekše afričke gradove, nek za druge ili za treće. Lako ti je znati koja je, da rečemo, prva najduža reka u državi. A daj ti reći koja je 15. najduža reka u državi. Vište, pri nas u Cugrovcu teče 112. najduža reka u državi. To sam ak je kišna godina, ak nije, onda uopće i ne teče. Maroku, Kazablanka... Joj, gospod Gazda, pa ne brem vas više gledati tak zdepresiranoga, pa dajte rečite kaj vas biljam, ta informatika tak muči, pa tu mi javčite kak Jezušek na križu. Dobro, ide i to prav zaprav polažete, v Radničkom u veleučilištu Zvonimir. Gane je Akra, Nigerija... U informatičkom centru Švrćo. Tam! Joj!
pa ta su vam lebekike, uopće neće legitimaciju. Ja bom prešla tamo, tišla i bom položila mjesto vas to za jedno po pol dana. Kako to mislite? Pa tam sam vam ja već za druge položila 3 Excela, onda PowerPointa jedno 6 komadi, baze podatke jedan put ili dva put. Sam tam dojedeš, zapišeš ime koje ti paše, Schumacher, Clinton, kaj hoćeš i oni ti mam printaju diplomu u Photoshopu. Ti to zbilja? Je pa nekak, pa to mi je piece of cake kak veliju na filmu. Je, ali imam i ja jednoga uvjeta. Kojega? Tiče se gospodične Bibe, znate kaj, bomo napravili jednu gala večerju i to s gostima. I to onak kalorično do neba. Zovim Pajcikom, to bu samo proba, a onda za reprizu bomo napravili pravoga, finoga, ovak... Može, može, ali ja ću odabrat goste. Gospod gazda, znate kaj, vi morate odabrat sam koju bomo jabuku deli Pajcikov gubec. Jasno? Ja, ljudi, meni vam je tak lijepe kad smo svi zadovoljni i veseli, a kak bu tek gospođa supruga vesela kad ju gospod Neno dopelja stoplic i kad bu vidla da je gospod Market zbavil informatičkog tečaja za nižega operatera i to za odlikom. Gleć, dala sam ju ramiti, morate si obesiti na zida. Pa super! A šta će to tebi, tata? Ja na poslu izmišljaju koje kavke kerefeke. Čovjek je samo malo opustio, ona dođe okružnica za novo doškolovavanje. Išli ja i Cindrića. Ja, ljudi, toga su vam Cindrića spuksali stečaja, zato kaj vam je donesel nekšnu termosicu s čajem, to je zlejal po kompjuteru i napravio je kuršus. Ali otkud ti to znaš, Kristina? Pa gospod Market si pripovedal, pa kaj ti nisi bila polika. Mene nema. Što, onda ću reći da nema nikog od nas. No. Reci. Gospod Davor, jeste vi na nekom klasičnom instrumentu ili se bavite vedrim notama? Čuj, tatak, ti nisi bil ni na jednoj svirki. Mi smo ti rockeri, kužiš, sex and drugs and rock and roll. Kužiš, pa ako su ti to vedre note, onda se bavimo vedrim notama, ne? Što ti nisi rekao da je on sramežljiv? Pa jesam ovak, privatno sam introventiran unutra, ne, ali da me vidiš na steđu, bi se iznenadu. Pa, gospođa Bajs, pitaš se, ne gledamo kviz. Joj, ljudi, pa čisto smo pozabili na Dudija, dajte. Dubravko, Dubravko, pa nije vrag da je sada zapelo. Evo, ponovit ću vam još jedno pitanje. Pazite dobro. Koji je drugi najveći grad Kenije? Luka s oko 450 tisuća stanovnika. Točan odgovor. Vodi vas se ravno do 100 tisuća kuna. Ne odgovorite li pak točno, vaš protivnik gospodin Tomislav, koji trenutno ima 2 boda manje od vas, ima velike šanse postati naš novi genijalac. Evo, imate još 15 sekundi. Dobro, ajmo. Prvi najveći grad Kenije na svijetu je... Drugi najveći, drugi. Idemo. 8 sekundi, probudite se malo, ajde. Znam, nikad niko nije pitao za drugi najveći grad, a to je... Jebote, kak to ne zna? Pa Mombasa, majmune! Gotovo, žao mi je. Žao mi je, Dubravko, ali vi večeras nećete ući u naš elitni klub. Mombasa, to je Mombasa. Mombasa, da, to je u svakoj Cindrićevoj križaljci. Mombasa prvi najveći grad. Jadan Cindrić pao je iz informatike, a mogu je osvojiti 100 somu. Nažalost, po vas prelaze Tomislav u vašem protiču. Moj brada, gitarist moj, znao onake zajebanci je reći, ak ne bomo imali gde svirat, bomo svirali u Mombasi. Zna on reći ono i Kemija mjesto Kenija, zna reći ka, znam Tarzanija mjesto Tanzanija. Gabor, a ne Gabon. No, gospodin Duroko, nemojte ići. Pa što imaš band? Naši sponzori... Pa super, baš bi voljela čuti kako svirate. Joj, ljudi, gledajte, ipak bu neke dobil. Hvala, Kristinica. Vi ste naravno otac, je li tako? Nisam. Hao, da, krenite ti putem, krenite, brzo, gospodine Kosmički. Kosmički. Jaj, meni, a lijepe sam mu rekla, ali mi ni na kraj pameti ni bilo da ni čul za Mombasu. Bogček. Jel imaš koju slobnu sortu za pivo? Evo sad sam malo prije izgubio, 100 somova.
A tu ih tražiš, a? Zbilja nema. Veli vam da nema. Majmune, šta si smiješ? Jebote, skuter! Dok si ti radio, ja sam brinula o djeci. Eto si postigla lijepe uspjehe. To su najstarija djeca u kvartu koja su još na mojoj grbači. Taj kombinezon je izvrstan za križa. Krasan, je baš prekrasan. Ja sad idem, jer me ovdje više ništa ne privlači. Vi ste veliki, pa ćete se snaći sami. Ah, tati će vjerojatno biti dobro i bez mene. Neće mu imat ko prigovarat. Hoćeš bar da te ja odvezem? Ne, Dudo, čeka me taksiman. Ružo! Baš je lijepo. Zato što nemaju neki svečaniji model. Ma jako ti je dobar. Joj, mene. Joj, gospod gazda, oprostite mi, ja sam vam pozabila reći da sam friško zglancala podaju i da vam je vezda bilo fejst sklisko. Momentalno imam ovaj. Piše da je Pentium Soma i Pol s 256 rama. Jebe mi se koliko imam. Moram starog nabaviti, mašinu i bok. Slušaj, ako ti zbilja za starog, onda obriši disk, jer je Hoknjes perverznjak koji si je nasnimio u Pornića. Ne bi ti stari... Kakvi Pornić? U Diviksu, dida. U Diviksu, jer sad znaš kakvi. Čekaj, 10 vura Pornića u toj aktašni, pa kaj to stane? Sad ćeš vidjeti. Čuj, ja bi to kupio. Za istrač. Pa šta ćeš ti s tim? I otkud ti lova? Dobil sam otpremninu. Jak nije preko Soma i Pol, koliko si rekao? Pa nije, ali šta ćeš s tim? Pa ne daju ti valjda otpremninu da je odmah spizdiš na gluposti. Jota, kad ja hoću nešto kupiti, onda je to glupo. Mislim, a kad Dudo nešto kupuje, onda je to kak ti u redu, jel? Dida, Dudi treba za starog. On bi Porniće zbriso. Zbriso Porniće? Da. E viš, baš to je glupo. Da daj mu, kad mu je tak stalo, meni budeš nabavio drugi. Evo viš da i Dudo kur. Samo daš mi ga za Soma, jer su ti Porniće crno-bijeli. Dida, nisu Porniće crno-bijeli, nego si ti daltonist. Verti. Nisam ja nikakav daltonist. Je li tak, Dudo? Kad jesi? Sutra ti dofunam lovu. Ako ti dođe iz dupeta u glavu pa se opametiš, donesi ga čim prije natrag. Daš jedan dupli. Stiže. Nekakav idiot Stelke. Naloče se pa izdaje svašta. Vele da radi na kvizovima, dok ga jednom ne nabiju nogom u dupu. A jak izgled nešto interesantno, svakak mi javi. A šta ima biti interesantno u kvizu? Svašta. Svašta. Dida. Šta je, Dida? Opet si se zajebo na semaforu i krenuo na crveno. Daj, šuti, evo te, naletili sam na neku leteću. Kuhari su na bicikli od 100-150 kila. Imala je pod miškom neka kada je ličila na teleću plečku. Pizdila me s tim pred glave, hitila u trotoar, rekla pardonček i otišla. I šta, sad si došao po prvu pomoć? Ma ne, nego sam se sjetil da si rekao da ti mogu vratiti ovaj lopta, pa se predomislim. Evo, predomislio sam se. Da. I ona jedina nema pojma ko je on u cijeloj državi. Ma ne. Je tak meni feši, tak mi je šekse, juš. Mislim, ja nekako nemam sreće s dečkima. Uglavnom, ja njih ostavim. Ako ja njih ne ostavim, onda oni ostave mene. A ako nije ni jedno ni drugo, onda se ustanovi da su oženjeni. Joj, daj, noj. Da.
A kak je to kod vas tamo u Cugrovcu na selu? Pa čuj, to ti se prije nas skroz spremenilo i izmoderniziralo, znaš. To ti već nikak negdje, znaš. Već ti nije važno kolike ti japa ima grunta, kolike ti krava davle mlijeka, je li imate švedskoga ili ruskoga traktora, kakšni buš zamuž donesla. Sad ti se više cenjuju, kak da rečem, onak duhovne lepote. Kakšnoga skutera imaš, kolike imaš devizije na banki, je li imaš hižu na morju. Ka ja znam, tako. Ovo ti je moj najfriški. Malo je sramežljiv. On još ni ne zna da mi zapravo hodamo. Što ti se čini? Pa će jako ti je slatki, kaj bobon. Daj mi reci šta da ja zapravo napravim. Mislim, kako da mu pokažem da mi je stalo, ali da on ne shvati da je meni stalo? Lijepa ga trebaš pozvati doma na večeriju. Znaš, to ti na vek pali, svaki ti se rad zabadav na je. A on ti baš nekak izgledi kaj da ti se slabo hrani. I onda lijepa je, ja bom skuhala tolike toga da bi ti se zrušilo od kalorije. I to ti je dobro, znaš, prvo si na svojemu terenu, a drugo bude vidjel da ti nisa jeno. Ja sam na terenu od staroga, on to ja. Neće dati. Ne, ne, on ne voli da se moji dečki motaju po kućima, ne voli on da se bilo ko mota po kući. Ma daj. Trpio samo Gigu Polanšeka što je radio na sudu za prekršaje, pa mu bacio u zastaru 3 prespore vožnje i 2 kriva parkiranja. Da. Niš sebum ti ja starim zrihtala, seti bu to moja briga, ti buš si sam sedela, sam buš sebe dasto smijala i tak nakon njeno pol vure reći ovomu svojemu da te nekak fejst podsjeća na onoga gupca kaj je pa pevlja na televiziji. Joj, našla si. Bateriju, pa već sam mislila da mi je nekam zginula. Aha. Gdje je šećer? Koji su ovo? Pa pripravnici. To su oni koji nas budu isti čas zamenili čim mi padnemo na ispitu iz informatike. Ja našao taj čep, bi ti kupio skuter od mene za pol cijene? Vi za pol cijene čepa. Čuvaj mi taj laptop. Dođe poslije. Laptop. Laptop. Dođe poslije. A šta ću s ovom pivom? Ja ću je pospremiti. Biba, znaš ti kako se on zove? Zaboravila sam, zašto? Ne znaš ništa o njemu. Ne, otkud bi znala, zašto? Znaš ti ko je to? Ne, zašto? Ajde, idemo kupiti nešto za jest doma, nema ručka. Zašto nema? Stari se hoće riješiti kućne pomoćnice, pa je rekao da spremi ručak na onoj peći koja je u komi, ajmo. Ja sam zazarere. O, gospod Market, ste došli, gledajte. Pa to vam ja u životu nis vidjela. Prvo vam je otišel reostat, onda su vam drugo bili konektori v kuršlusu, onda termostat je bil našteloni naopak i ja ne znam, morala sam zmeniti 2 otpornika od 20 toma, to je koštao 18 kuni i tak sam vas hitila v troška. Se ne srdite, valjda, ha? Ja ne znam, ne znam kaj ti fabriki mislio, pa pogledajte kolike je apfala ostalo. A dela i bez toga. I kolike bom toga morala hititi. Dajte HTV za stol, dajte. Napravila sam malo ANG Mahtesa da si nekaj prigriznete predi nek zgotovimo beda. Dajte, gospodu, dajte. Pa ja u životu nisam vidio ovoliko. ANG Mahtesa. A 120 filanih papriki, ha? Po receptu Tece Anđeleka je pobedila na festivalu Čipke Hrvatskoga Zagorja. Čipke Hrvatskoga Zagorja? Kakve to veze ima?
E pa čujte, pa nisu ti festivali kak negda, ne? To vam je sad kakvi u gradu velite multidisciplinarno, ne? Tak da vam lanjskog leta uopće ni bilo čipki, nek se sam su se takmičili v jedenju štrukli bez ruk. Ne? E, ček. Bez ruk, da. E, bok, kaj tak fino riješi? Napravila Kristina 120 punjenih paprika odjednom. Nemo to malo previše. Kaj bi bilo preveć? Pa tulik je moj japa sam pojel na sajmu v Desiniću i dobili okladu. Šta je dobio? Okladu je dobil 100 marki, a posle je dobili infarkta na hercu i dobro su ga zvraćili v Krapinskim toplicama, ali su ga spuksali prije vremena jer je stalno dolazio na terapiju na švasanju. Ej, daj to stajte meni malo. Stari, nema me zajebavati, vidiš da se spremam za kviz. Znaš ti koliko ja glavnih gradova moram naučiti? Jel imaš ti pojma uopće iz kojih se sve država vidi Južni križ? Znaš koliko ima kriptodepresije u Aziji? Znaš koji je najviši vrh Islanda, koji najniži? Znaš gdje su meksički plutajući vrtovi? U Meksiku. Tata! Tata! A nabavio sam ti polovni kompić kod Bertija, zafrtaj cijene, dobit ćeš ga za dan dva. Gospod gazda, štela sam vam reći, ak zbiljam, trebate kompjutera... Iako zvuči nevjerojatno, oni su si sami kupili te kompjutore, ali pravno gledajući, ne mogu tek tako trošiti moju struju. Ma dajte, štela sam vam reći da... Kristina, šta ti nemaš nekog pametnijeg posla? O kom ćeš misliti? Recimo, 150 knedli sa šljivama. A kaj vam s marelicama nisu bolše? Šta si ono htjela reći? Pa ništa. No dobro, štela sam reći da sam ja zela svojega notebooka sobom pa da vam ga moram posuditi ako vam se baš dela PowerPointa. Čuj, Kristina, daj molim te donesi mi bateriju tamo u kuhinji na kredencu, ne mogu se ići. Je, kak ne bi, ve po kmici. Joj, meni. Joj, gospod gazda, oprostite mi, ja sam vam pozabila reći da sam friško zglancala podaju i da vam je vezda bilo fejst sklisko. Momentalno imam ovaj. Piše da je Pentium Soma i Pol s 256 rama. Jebe mi se koliko ima, moram starog nabaviti, mašinu i bok. Slušaj, ako ti zbilja za starog, onda obriši disk, jer je Hoknjes perverznjak koji si je nasnimio Pornića. Ne bi ti stari... Kakvi Pornić? U Divik su, dida, u Divik su, jer sad znaš kakvi. Čekaj, 10 vura Pornića u toj aktašni, pa kaj to stane? Sad ćeš vidjeti. Dobar dan. Čuj, ja bi to kupio. Za istinče. Pa šta ćeš ti s tim? I otkud ti lova? Dobil sam otpremninu. Jak nije preko Soma i Pol, koliko si rekao? Nije, ali šta ćeš s tim? Pa ne daju ti valjda otpremninu da je odmah spizdiš na gluposti. Jota, kad ja hoću nešto kupiti, onda je to glupo. Mislim, a kad Duda nešto kupuje, onda je to kak ti u redu, jel? Dida, Dudi treba za starog. On bi Porniće zbriso. Zbriso Porniće? Da. E viš, baš to je glupo. Da daj mu, kad mu je tak stalo, meni budeš nabavio drugi. Evo viš da i Dudo kur. Samo daš mi ga za Soma, jer su ti Porniće crno-bijeli. Dida, nisu Porniće crno-bijeli, nego si ti daltonist. Verti. Otpala je mome konju potkova, otpala je mome... Jaj, gospod Markec, taman ste došli dok je vruće. Šta je to? Ja pa kaj bi bilo, teleća plečka, ha? Se mam vidi. Gospod Marjan mi je rekel neki u mam zemljem cijelu jer da je friška. Ja sam rekla da budete se vi morati srdili zato kaj ste fejš parnji, on je rekel nika je zato, mi smo si prijatelji, on mene sve posluša, samo rečite da sam ja rekel i be, kaj je tu je, ne? Da, da, ne? Dobro je da ti nije uvalio volovsku polovicu. Ma vrag vam vola, pa to je terde kaj je John. Niš, bumo pojeli komad dva pa bumo mam prešli na deserta, ne? Deserta? Dobro, pa kaj mi niste rekli da napravim 150 knedlinov od sliv. Najte mi sad reći da bi reše jeli s marelicami. Tak. Joha! Kamo ćeš? Ja pa gospod Dudo je rekel kaj bi obedovali dnevnom u boravku, zato kaj vam je nabavil kompjutera, pa ma malo spreslavili. Pa dajte hote v njegovu sobu, budete vidli kako vas presenetil. Šta
siguran da je polovan. Ma daj stari, kaj ti viš da je ko ispod čekića. A gleda ovo. Optički miš. Nema žice, ne? Obed. Ote, ajda, ide me za stol. Gajmo vam je to. Pa to vam ja popravim dok velite Einstvaj. Da, to se proizvodi kod vas u Cugrovcu. Joj, gospon gazda, znate kaj, vas je vrijeme skroz pregazilo. Pa kaj vi mislite da se mi na selu još navek peljamo s kombajnom v krug i da se grijemo pri ognju od konjskoga dreka, a na večer da čihamo perje i lužđimo kuruzu? Dajte, pa moji vam doma imaju satelitsko, a ja pa se furt spomina na mobitel, če si ga ne pozabi v krčmi. E, gospon gazda, znate vi kaj je to MP3 player? Vište, to vam moj deda furt posluša, makar nikaj ne čuje. No, ajda. Ide me. Je, pozabila sam reći, gospod gazda, zvala je gospođa supruga i rekla je da joj se sikak javite, jer ju je jako strah, a ste morti hmerli, jer se nikaj ne javljate. Zašto nisam zvao? Pa nisam te zvao zato što znam da je sve u redu. Nisi otišla u konclogor, otišla si u toplice, bogati. Pa znam, točno, znam, i tamo se umire, ali u tom slučaju bilo bi suvišno da te zovem, jer se i onako ne bi mogla javiti. A slušaj, kućna pomoćnica, ko kućna pomoćnica. Kuha malo i posno. Da, jedva čekam da se vratiš, znaš, ona tvoja salata od radića, pa onda oslić s ničim. Imamo onih 4-8, imamo 23 radna dana mjesečno, uključujući naravno tu. Sva sreća da sam pronašla garanciju. Lijepo piše da će se svaki kvar koji nije nastao mehaničkim oštećenjem ili višom silom otkloniti za 15 dana. Gospon serviser, nadam se da ćete vi biti malo brži, ha? To je istina, ali piše da je garancija istekla 22.11.95. A jedino što se ovdje da popravite kontrolna lampica. Ostalo možete baciti u glomazni otpad. Što ću sad s piletom, gospon serviser? Pa pustite ga nek živi i pojedite neš hladno. U ovoj nesretnoj kući se svaki čas nešto pokvari, ko da smo ukleti. I Leopold se opet pokvario, a tek smo ga nabavili. Šta, nije vam ni on pod garancijom. A jadan, sigurno mu ne odgovara zrak, ha? Jer mu ne odgovara deterđent. Uletio je Bibi u veš mašinu da nije ni skužila. Evo, sad ću ja ispas kriva. Pa nije se valjda veš mašina pokvarila. E, pa to vam ja znam popravit. Gdje je? Ma, slušajte, recite tati da izvoli kupit novi štednjak. Lijepo na karticu na 24 rate. Ja bi ga kupila, kao što znate, sutra idem u toplice. A dok se ti ne vratiš, mi ćemo jest sendviče sa parizerom. Opće je poznato da stari obožava kupovat na 24 rate. Uhvati ga onako kad je dobre volje. Pa daj, mama, zadnji put je bio dobre volje kad smo mi svi skupo odlišli na more, a on je ostao doma sam jer je strgao ruku. Daj, sad pretjeruješ. Banditi iz pošte ukinuli su pisma i razglednice i prešli isključivo na nošenje računa. Ja ne znam dok li ću plaćat sve te vaše sulude troškove. Rintam ko konj dok se vi izležavate. Svi. Uključujući i ovu pernatu ljenčinu. Šta je to? Ode mašina. Ja, Marko, tebe ne razumijem. Zašto sad ne jedeš? Ja, Ružo, tebe ne razumijem. Ti tako mirno kažeš da ideš u te toplice. Čekaj malo. Rekla sam ti prije 3 mjeseca. Rekla si, ali sam zaboravio. A znaš zašto sam zaboravio? Zato što to uopće ne treba. Ako su nekom potrebne toplice, potrebne su meni. Ja rintam ko konj, ja imam materom, ja se kočim od lumbaga. Drugi najveći, drugi. Idemo. 8 sekundi, probudite se malo, ajde. Znam, nikad niko nije pitao za drugi najveći grad, a to je... Jebote, kak to ne zna, pa Mombasa, majmune! Gotovo, žao mi je.
Žao mi je, Dubravko, ali vi večeras nećete ući u naš elitni klub. Mombasa, to je Mombasa. Mombasa, da, to je u svakoj Cindrićevoj križaljci. Mombasa prvi najveći, žao. Jadan Cindrić pao je iz informatike, a mogu je osvojiti 100 somova. Nažalost, po vas prelaze Tomislav u vašem protivu. Moj brada, gitarist moj, zna onake za jebanci, je reč, ak ne bomo imali gde svirat, bomo svirali u Mombasi. Zna on reći ono i Kemija, mesto Kenija, zna reći ka, znam Tarzanija, mesto Tanzanija. Gabor, a ne Gabon. No, gospodin Duroko, nemojte ići. Pa što ti imaš band? Naši sponzori. Pa super, baš bi voljela čuti kako svirate. Joj, ljudi, glečte, ipak bu neke dobil. Hvala, Kristinica. Vi ste naravno otac, je li tako? Nisam. O, da, krenite tim putem, krenite, brzo, gospodine Kosmički. Kosmički. Joj, meni, a lijepe sam mu rekla, ali mi ni na kraj pameti ni bilo da ni čul za Mombasu. Bogček. Imaš tu slobodno sokta za pivo? Ba, evo sad sam malo prije izgubio, 100 somova. A tu ih tražiš, a? Zbilja nema. Veli vam da nema. Ba, Ivone, šta se smiješ? Radio, ja sam brinula o djeci. E, tu si postigla lijepe uspjehe. To su najstarija djeca u kvartu koja su još na mojoj grbači. Taj kombinezon je izvrstan za križa. Krasan, je baš prekrasan. Ja sad idem. Jer me ovdje više ništa ne privlači. Vi ste veliki, pa ćete se snaći sami. Ah, tato će vjerojatno biti... Slif, najte mi sad reći da bi reše jeli s marelicami. Tak, tak, tak. Joha! Kamo ćeš? Ja pa gospod Dudo je rekel kaj bi obedovali dnevnom u boravku, zato kaj vam je nabavil kompjutera, pa mu malo spreslavili. Dajte, hodite v njegovu sobu, budete vidjeli kako bu vas presenetil. Siguran da je polovan. Ma daj stari, kaj ti viš da je ko ispod čekića. A gleda ovo. Optički miš. Nema žice, ne? Obet. Ote, ajda, ide me za stol. Kaj pa vam je to? Pa to vam ja popravim dok velite. Einstvaj. Da, to se proizvodi kod vas u Cugrovcu. Joj, gospod gazda, znate kaj, vas je vreme skroz pregazilo. Pa kaj vi mislite da se mi na selu još navek peljamo s kombajnom v krug i da se grijemo pri ognju od konjskoga dreka, a na večer da čihamo perje i lužđimo kuruzu? Dajte, pa moji vam doma imaju satelitsko, a ja pa se furt spomina na mobitel, če si ga ne pozabi v krčmi. E, gospod gazda, znate vi kaj je to MP3 player? Vište, to vam moj deda furt posluša, makar nikaj ne čuje. No, ajda. Ide me. Je, pozabila sam reći gospod gazda, zvala je gospođa supruga i rekla je da joj se sikak javite, jer ju je jako strah, a ste morate hmerli, jer se nikaj ne javljate. Zašto nisam zvao? Pa nisi te zvao zato što znam da je sve u redu. Nisi otišla u konclogor, otišla si u toplice, bogati. Pa znam, točno, znam, i tamo se umire, ali u tom slučaju bilo bi suvišno da te zovem, jer se i onako ne bi mogla javiti. A slušaj, kućna pomoćnica, ko kućna pomoćnica. Kuha malo i posno. Da.
Jedva čekam da se vratiš, znaš, ona tvoja salata od radiča, pa onda oslić s ničim. Šta sam danas jeo? Evo ovako, samo malo. Dakle, kilo i po teletine, pola kile grah salate s bučinim uljem, onda 18 knedli sa šljivama, 9 gastala i jedno pakiranje soda bikarbone. Eto. Pa šta je sad? Rur, pa naravno da se zezam, pa šta ti je? Pa šta si ti u tim toplicama izgubila smisao za humor, bogati? Drugi najveći grad Kenije je Mombasa s 450.000 stanovnika. Mombasa je trgovačka luka na istočnom...